Centar za socijalni rad od početka pandemije virusa korona radi u skladu sa preporukama vlade Srbije i uputstvom nadležnog ministarstva. Poslednjih meseci smanjen je direktan kontakt sa korisnicima sa kojima se na drugačiji način komuniciralo, kaže za televiziju Pirot Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad. Mi smo uspešno završili reviziju korisnika novčane socijalne pomoći i u reviziji je bilo negde 500 korisnika i, kažem, revizija je i u ovim izmenjenim uslovima dobro odrađena. Što se tiče povećanja broja korisnika, mi imamo konstantno unazad, evo, 5 godina imamo stalni rast korisnika, što u službama za novčana davanja, što u porodično-pravnoj zaštiti. Ni broj novih slučajeva nasilja u porodici nije povećan u odnosu na isti period prošle godine, kaže Vasićeva i dodaje da je rano izvoditi zaključak jer do kraja godine ostala su 4 meseca. Iako rade nešto izmenjenije nego inače od početka epidemije, centar je redovno isplaćivao sva davanja, dostavljao pakete i bio na usluzi svojim korisnicima iznad 65 godina. S obzirom da je sada mogućnost za sezonsko zapošljavanje umanjena upravo zbog pandemije, da cirkulacija ljudi iz mesta u mesto je smanjena, mi onda imamo povećane zahteve za jednokratnim novčanim pomoćima, naročito kod korisnika koji su na pauzi, jer sada je ovaj period bio negde mogućnost za njihovu zaradu, ali je, kažem, to sada umanjeno. U vreme trajanja vanrednog stanja i kasnije, stručnjaci centra pružali su i psihosocijalnu podršku korisnicima. Svima kojima je bila potrebna ova pomoć dobili su je na adekvatan način i prosto, kažem, bili su negde i zadovoljni i mislim da, evo, kada se sada prave analize, da će biti jako značajno da smo odradili i taj deo posla i da ga radimo i nadalje, naravno, i da prosto će biti smanjen broj ljudi sa određenim psihozama, paranojama i problematičnim psihičkim ponašanjem izazvanim, naravno, ovom, da tako kažem, vanrednom situacijom. U planu je izrada programa pružanja psihosocijalne podrške u vanrednim situacijama, kaže Vasićeva i dodaje da će biti od velike koristi građanima u periodu pred nama.